prošle put sam vam rekao, za nas jako važni odnosi sa NATO, NATO savezom, dakle, okruženi smo NATO-om, odnosi sa zemljama članicama Europske unije sa najznačajnijim, pre svega, saveznički odnosi i partnerski odnosi, jačanje tih odnosa, kao što je predsednik jučer rekao, sa američkim državama, da želimo da verujemo da Amerika ne stoji iza provokacija koje sprovodi danas Albin Kurti i svega onoga što radi, da Amerika neće podržati sve to, dakle, da Amerika jeste taj činilac i nadamo se, ja iskreno verujem, taj faktor razuma u regionu koji će umeti da bez obzira što je podržava nezavisnost Kosova i Metohije, da, da proceni kakve su rizici pred nama, pred regionom i pred svetom ukoliko Saljbinu Kurtiju pusti kao razmaženom derištu da nastavi da radi šta hoće.